Letnja dijeta, koliko puta ste se upecali na ovakav naslov u želji da što pre skinete više kilograma pred odlazak na more, uopšte letovanje, kako se hraniti tokom leta, koliko nam je tečnosti potrebno, šta sve treba znati pre nego što odaberemo tu neku dijetu sa interneta, da li uopšte tamo treba i da je biramo. To sve pitamo Branku Mirković, ona je nutricionistkinja i moja gošća ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Pa evo, nekako mi se čini, a vi to izgleda možete i da potvrdite, dijeta, mršavljenje, to je postalo ozbiljan biznis. Jeste, veoma ozbiljan. Pre svega u Americi, u Evropi, a i kod nas, moram da vam kažem, jer to je stvarno, vi imate tu čitav segment. Znači, od medicinske dijete i one individualne su najmanje, ali imate od te HIIT-HIR dijete, imate različitih dijeta, ali i kozmetičkih tretmana, fitness centara i ostalo. E sad, tu je pitanje ko je ozbiljan, ko je stručan, da li fitness trener može da da neki program ishrane. I moram da vam kažem, pošto je to jako ozbiljan biznis, sve više imamo i onih stvari koje u stvari možete da skinete brzo, ali pitanje je da li je zdravo. Da, i kad će da se vrati i koliko će to da traje. Vrati se odmah, ne traje. Ali kad smo pomenuli da se zadržimo još na trenutak na to koliki je to biznis, američko tržište gubitka težine dostiglo je rekordnih 78 milijardi dolara u 2019. godini, a pretrpelo je pad vrednosti od 21% tokom pandemije. Oni to stvarno smatraju granom, vrlo ozbiljnom granom. Da, o tome ste pisali na vašem blogu. Jesam, to je, znate, ja sam se iznenadila prvo kad sam to dobila. Kako se zove ta grana? To vam je tržište skidanje kilograma, nećete verovati. Tržište skidanje kilograma. Surovo, ja sam se stvarno kao neko ko je godinama u tome, ali sam se jako iznenadila. To se zaista tako zove. Kao da pričamo o turizmu ili pričamo, znate, o nekoj drugoj grani. Oni to jednostavno tako smatraju i oni imaju tu jednu razrađenu šemu. Znači, tu imate različitih ponuda tipa jedete ovo, jedete fast food, junk food. Znate da se kod njih čips prodaje na kese, one ogromne i tako dalje. Nacija se razboljeva, jede se uglavnom brza hrana ispred televizora i onda kad postanu one ekstremne gojesnosti... Onda daj novac da te izleče. Da, ali znate zašto? Oni uopšte to ne smatraju problem, ali oni zaista imaju najviše gojaznih osoba na svetu. Mislim, rekorderi su u tome, kod njih je zaista epidemija gojaznih osoba. E onda imate onaj drugi sloj, znate, ne treba da budete takvi, nećete biti uspešni, nećete biti srećni. Pa kažu, tamo neće baš ni da zaposle gojazne osobe, jer to im govori o tome koliko je ta osoba odgovorna. A to mi i u Evropi, da li znate? U Evropi neće da zaposle gojaznu osobu, ne samo što će da optereti fond osiguranja, nego kaže, ako ne ume da brine o sebi, neće ni o meni, ni o mom biznisu. I prosto ne zapošljavaju takve osobe. Ali evo, zato vremensku prognozu na CNN-u vodi gojaznija Amerikanka, ne znam da ste imali priliku da vidite, ali to je neki napredak. Da, dobro, mi tu imamo, znate, i Oprah Winfrey koja šeta sa tom kilažom i tako dalje. To ne znači da gojazna osoba treba da bude stigmatizovana. Ne treba, oni su baš time hteli da približe stanovništvu, da ne mora biti savršena, ali mi ovde i ne govorimo o tome da svako treba da ima trbušnjake, da bude savršen, da ima idealnu liniju. Prosto je ovo pitanje zdravlja. I standard onih manekenki nije savršen. Nije savršen i to nije dobro. I to je jako bolesno, znate. Tako da tu imate ekstreme. Ili imate one jako gojazne, ili imate one koji zaista ugrožavaju zdravlje svojom vitkošću. Ali to su standardi, to se plasira, znate. I onda sad neko ko nije stabilan ili ko ne ume da se snađe u tome, a i previše radi, znate, luta u tome. Šta je u stvari zdrav izgled? Šta je dobro? Koliko mi treba da imamo kilograma? To mnogi ljudi ne znaju. I hoćemo sve što pre. Jeste. I nije nikom lako da drži dijetu, da stalno vodi računa o izgledu i zato bi svi da se late oni dijete koja je najlakša. I najčešće se pecamo na ono 5 kilograma za 3 dana. Autofagija recimo je postala popularna. Kažu, jedeš 8 sati, 16 sati ne jedeš, ali nema veze. Ako za ovih 8 sati mogu da pojedem Boga i Oca, šta me briga onih 16 sati, to pola prespavam. Što je potpuno pogrešno, to moram da vam kažem. Pa to hoću da vas pitam za tu autofagiju. Šta je poenta i kako smo mi to shvatili? Ne, to uopšte nije tačno.
tačno. Znači, u okviru 8 sati treba da sede svaku individualni neki svoj program. Čak se tu smanjuje i na 6 i na 4 sata. Ja moram da kažem da su različiti pokušaji bili. Znači, Yoshinori Ozumi je dobio Nobelovu nagradu zato što je dokazao kako funkcioniše autofagija. Ali mi imamo u zapisima na Hilandaru, Sveti Sava se tako hranio. Dva obroka dnevno. Pa da, i ono poskanje na vodi, u stvari, on nije jeo 3 dana. Ponedeljak, sreda, petak pio je samo vodu. Dobro. Znači, mi to imamo. Imate i Brojsa koji je bio u Austriji, koji je lečio tako određene stvari. Međutim, to znate kako, čim se svede na neki nivo i počne po portalima, svako piše šta hoće i naravno ljudi su u zabludi i onda tako to funkcioniše i ugrožavaju svoje zdravlje. I ugoje se, što je najgore. I ugoje se. I naprave problem sa ishranom. Znate, tu se isto stvaraju ketoni, kao kod keto dijete. Znači, ti ketoni u stvari znači da se topi naša masnoća kad smo u autofagiji i onda jetra pretvara u... Znači, šećer. A kad smo u autofagiji? Šta je to? Pa ako ne jedemo 16 sati, između 12 do 16 sata ćemo ući. Kada počinju naše masnoće, naše masne rezerve da se tope, da pretvaraju u glicin, znači u šećer, koji će da, mišići će raditi na šećer, a mozak će raditi na ketone. Mozak može da radi i na ketone, ne mora uopšte da radi na šećer. I to je najveća zabluda, jedite šećer ili čokoladu pojedite kad učite. To uopšte nije tačno. Da, ili kad vam padne koncentracija. Da, da, to uopšte nije tačno. E sada, imate tu i podvarijante. Imate da se ne jede 24 sata, da jedete jednom dnevno u roku 24 sata, da ne jedete 36 sati. To je teško. Ne, uopšte nije teško. Vam kažem, ja sam mojim klijentima rekla ovako, probajte 24, pa ako možete, vi se javite. Svi su mi za toga zvali koji su bili ekstremno gojazni. Da li mogu 36 i duže? Šta se događa da ne jedu? Pa znate šta se događa? Jednostavno počinje da se događa proces u organizmu. Znači obrnuti, ali mi smo svi naslednici gojaznih osoba. Ko nije mogao da preživi, da ne jede par dana i da u periodima gladi ne jede, znači taj nije preživao. Druga stvar, zamislite tog čoveka koji je posle morao da izađe da lovi. On je morao da bude i orijentisan i brz i spretan. Znači, naš organizam je savršen. I da se mišići pokreću i da mozak razmišlja i da budemo orijentisani. E, to se događa. Oni shvate posle 36 sati ili 48 sati. Kako ne jedeš? Pa ja bi pala u nesvest. Ne, niko ne pada u nesvest. To su zablude. Pa evo, sad sam već gladna. Nisam doručkovala. Evo sad da odlučim, evo neću, nisam jela od sinoć i... Sad bi... Znate šta moji klijentima kažem? Ja moram da vam otkrijem jednu tajnu. Ne kažemo gladni smo, nego nismo siti. Nismo siti. Kad vi kažete gladni sam, mozak onda zaista radi na tome i krene želudac da luči kiseline. Dobro. Nismo siti, siti smo, manje smo siti. Dobro, gladne koristimo. Gladne koristimo. Ok. I nećete sigurno pasti, jer ako sačekate pola sata... Kod vas, pošto ste mladi, kod starijih osoba, treba sat do sat i po vremena, da se obrnut proces pojavi. Znači, iz masnoće preko jetre stvaraju se šećeri koji pokreću naše mišiće, a mozak dobija ketone. I sve funkcioniš. I mogu da pijem vodu? Dakle, kako je pravilo kod autofagije? Kako se jede dok se jede? Kako se unositečnosti? Kada jedemo u okviru tih 8, 4 ili 6 sati, 5, kako se ko odluči, jede onu hranu koju inače treba da jede za sebe koja je njemu adekvatna. Znači, stariji ljudi jedu na jedan način, deca koje rastu na drugi, odrasle osobe koje su fizičko aktivne, znači manje. Svako jede individualno. Međutim, voda se pije non stop. I sad još jednu zabludu o vodi da raščistimo. Znate, kad se probudite ujutru treba popijete pola litre vode. Zašto? Pa mi noću dehidriramo, znojimo se, naši organi troše neku tečnost i potrebno je da nadoknadimo. Osjećate se mamorni, pijemo kafu, kafa podigne pa spusti i kafe diuretik i izbaci tečnost. Znači prvo pola litre vode polako, sobna temperatura, ne mora hladna iz frižidera i onda nastavljamo se u toku dana, naravno pijemo vodu. E sad, koja je zabluda o vodi? Kaže, popijem vodu pa nisam gladan. Ako je prazan stomak i popijete vodu, voda će izaći za 10 do 15 minuta iz želuca i opraći želudac i duodenum i creva i sve će oprati i onda hrana dolazi u čistu. Pa ne jedemo ni iz prljavog tanjira, nego mora i organizam da se pripremi za čisto. Znači, to je jedna zabluda kao pijem vodu pa sam sit.
Ne, nego jednostavno pritisak dođe do normale i metabolizam se unormali i onda zaista... Jel treba da pijemo vodu pre jela, posle jela ili tokom jela? Možete i pre jela, znači popiti pa malo sačekati, ali znati ona zabluda ne piti vodu u toku jela. Ali mi smo ranije jeli supe, jedete tečnu hranu, to je isto tečnost. Nije problem ako ne jedete supu da pijete vodu u toku obroka. Kažu sada, i to možemo da pročitamo, ne znam da li ste vi uspeli, ali sigurno sam da ste negde čuli, voda uopšte ne treba se pije. A da, to su vam potpuno novi stavovi, kako da ne. Novi stavovi, isto kao što je novi stav, ne treba ti ni doručak, ko kaže da je, a ceo život smo učili da je doručak najvažniji, pa sad ne treba još ni voda. To ne treba doručak, to je isto jedna američka prevara, jedite na 3 sata do 4 sata, pa jedite ujutru rano, vi aktivirate pankrasice, a od dan ste gladni. Zato mnogi ljudi izbjegavaju doručak jer shvate da su posle toga na ostav gladni. Da, što više jedeš, više si glad. Da. Znate kako, treba jesti kad osjetite glad. Eto, to je suština. Treba popijete vodu, možete kafu, možete da uživate, pa jedite kad ste gladni. Ali je bitno da osjetite to, gladan sam, sit sam. Razumete? Ako si gladan non-stop, odnosno ako si manje sit ili nisi sit non-stop, znači imaš neki problem. To znači da nismo jeli u okviru obroka. Ili smo jeli previše ili nije bio dobro izbalansiran i onda pankreas počne da radi, skače šećer, pada i osjećamo glad. Osjećamo neprijatnost pred svega, znate, kao pada mi šećer. Šta je s voćem? Je li to ide uz dijetu ili ne ide nekako sad kada je gotovo leti, volimo da jedemo? Ja nisam da se bilo šta isključi. Znate, sve ima svoju funkciju i svoju svrhu. Ali voće kaže puno šećera. Samo je pitanje koliko. Znate, znači, možemo mi kilogram voća u toku dana da pojedemo, ali podeliti u 5 obroka. Znate, ako pojedete odjednom, to će biti udar na pankreas i opet ne valja. Organizam će da iskoristi tih 200 grama, ostalo će pretvoriti u šećer. Ako jedete više puta u toku dana, može i pre obroka da se pojede voće, to voće će zaista, imat ćete i vitamine i minerale i ono sve što treba. Od voća ćete dobiti. Dobro deluje. Lagano, šta, pretpostavljam da imate pune ruke posla i da je to uvek ovako pred sezonu, to je već kad krene leto, setimo se. A znam da ćete mi reći da je individualno. A da li postoji nešto što, evo, osobe koje nas gledaju nisu u toj situaciji da idu kod nutricioniste i tako dalje, ali bi malo da poprave ishranu. Možemo mi opšta uputstva, naravno. Opšta uputstva neka. Koja mogu da primjene bilo... Prvo je osnovno je sada da jedemo u ovom periodu hrana koja neće da nam greje organizam. Previše začina greje organizam, masna hrana greje organizam i to treba izbaciti. Znači, jednostavno ići na lake obroke. Od mlečnih proizvoda, oni sa nižim sadržajem masti, znači, pre svega kiselo mleko koje je savršeno, jogurt, mladi sirevi. Preporučila bih sada da ipak uzimamo one koje kupujemo u radnji, jer je previše toplo i bakteriološki pitanje da li su ispravni ovi na pijaci. Znači, to nam je odabir. Manje masna mesa, manje količina mesa, lagana riba, znači manje masna, ne mislim plave, nego bele ribe, i naravno puno voća i povrća. Znači, to je suština jelovnika. Ali da to ne bi bilo suvoparno. Znate, ako ja vama kažem jedite krastavac, jedite kiselo mleko, pa napravite tarator salatu. To je jako jednostavno. Napravite, ohladite, dodate još mirođiju ili origano i vi ste napravili obrok, držite u frižideru i jedite povremeno. Znači, treba jesti paradajz, paprika. Sad pazite, vi možete salatu i da napravite da bude kalorijski obrok, zavisno koliko stavite ulja. Ulje, deci ulja ima 900 kalorija, jedna kašika 125. Znači, moramo da štedimo ulje koje stavljamo u salatu. I ako izbacujemo masnoće, imat ćemo manje kalorične obroke, a onda jesti povrće i voće sa uživanjem. A kažite mi, mlečni proizvodi na kojima piše da imaju manje procenta masnoće i tako dalje, to sam čula. Ispod jedan ne. Ispod jedan ne, zato što tu ubacuju ugljene hidrate. Da, to sam čula, to sam htjela da vas pitam. Jeste, ugljene hidrate i znači jedan je neka granica i zato savjetujem bolje kiselo mleko od 2,8% mlečne masti nego jogurt gde su opet radi zgušnjavanja ubacili neki deo ugljenih hidrata. A kiselo mleko vam je najzdravije jer vi sad kad pogledate ono kad otvorite pa ima onu tečnost, to vam je surutka, znate koliko je surutka zdrava, znači to je lek. A kefir? Kefir, da, ko može.
Znate, ja sam ovako, ja kažem, kefir preporučujem, ali ne mogu svi da ga piju, imaju različite ukuse, ali je jako zdrav. Koje su još zablude, najčešće vi ste pisali i o Barbie dijeti? Da. Šta je to? Barbie dijeta je bila, znači, komentar na dijetu jedne svetske glumice koja je rekla da će da glumi Barbie, pa je dobila od nutricioniste Barbie dijetu i bio je zahtev da ja to pretvorim u dijetu za naše područje. I tako je nastala ta Barbie dijeta. Pa da li treba da izgledam ko Barbie? Da li, mislim, to je ipak lutka, jel tako, koja nema neke idealne proporcije. Ali mi treba da unosimo onu hranu koja će da nahrani naš organizam, da računamo 1200 kalorija ali nutritivno kvalitetne hrane, jer to je metabolizam i bit ćemo savršeni, verujte. Dobro, evo za kraj da se vratim na autofagiju i još jednom da to razjasnimo. Dakle, tih 8 sati ili koliko već, odlučimo da jedemo. Jedemo, imamo 3 obroka, koliko bismo inače imali, ništa ne menjamo, jedemo ono što smo... Jeli i do tada. Jeste, onaj poseća uveče glada. Znate, ili imate ono, kaže, pojedem u 6 pa sam gladan. Ako pojede u tom večernjem obroku protein, onda se to vari još 5 sati. Znači, na tih 8 sati imamo još plus 4 do 5 sati sitosti. Ali ja bi tu ipak savjetovala da ne bude meso, nego da budu jaja. Jaja najmanje opterećuju organizam i imaju najveći koeficijent sitosti. Jeste, 6 sati, koliko se vari jaja? Ja sam čula 6. 3 do 4 sata, ali dugi osjećaj sitosti skoro do 6 sati. Dobro, ili idemo siti na spavanje ili treba ipak malo vremena da prođe od večera? Pa znate šta, mi možemo da budemo siti, ali da nam ne bude pun stomak, to je razlika. Sa punim stomakom, to sam htjela da pitam u stvari. Pa ako jedemo 4 sata pre toga, neće biti ništa u stomaku. A ako jedemo i odemo da spavamo? To ne valja. Jer organizam, znate kako to ide kod creva? Creva vare i vi kad pojedete u želucu, pa onda iza toga je u crevima, prođe kroz creva, e tek tad se stomak odmara. I još jedna zabluda, kad čujemo da nam krči stomak, nismo gladni, creva se ispiraju, imaju svoju prirodnu funkciju ispiranja i to je zdravo. Dobro, odlično. Mene odmah uhvati panika, nešto će mi se desiti, evo ovo ne valja, gladna sam. Kao šta pa biću gladni? Pa rekao, pa šta je ako budete gladni? Pa šta će vam se desiti ako ste gladni? I gladovanje produžava život. Naravno, naravno. Znate zašto ne pričaju Amerikanci puno o autofagiji? Iz vrlo jednostavnog razloga. Pa to vam je jeftina dijeta. Najjeftinija dijeta vam je autofagija. Sve što je jeftino, to je zaista dobro. Mislim, vazduh nam je za džabe, to je za džabe. Regenerišemo organizam. A onda oni ne mogu da prodaju suplemente. Znate, jer organizam ima funkciju da se samo regeneriše, obnovi, produži život i izleči. E, to radi autofagija. Pa kome je tu interes? Oni hoće da prodaju. Videli ste kako je bilo tržište hrane? Da, vi sad kad ste pomenuli suplemente, vi ste pisali o tome, to ne može da zameni hranu. Ne, nikada. Vidite, da uzmete suplement koji gde piše da je 100% organski, on mora da ima dodatak hemije. Naša ćelija najbolje iskoristi ono što unesemo kroz hranu. A kažite mi ovo sad kad ste mi rekli da gladovanje produžava život, znači ne treba da upadamo u paniku? Ne. Kad smo gladni? Ja to najčešće čujem kao, jao, šta će mi se, pa šta će vam se desiti ako ste gladni? Pa to je samo dobar osjećaj na koji morate da naviknete, jer loši je osjećaj prejedanje, prepun stomak, umirite se, spavate, ne možete da razmišljate, varite. Padne vam pritisak, ne možete da funkcionišete. Onda shvatite šta organizam radi. On sve funkcije zaustavi i skoncentriše se na varenje. Pa znate šta, ako mi 4 sata dnevno treba da varimo, a treba valjda da mislimo, valjda ljudi imaju druge funkcije osim varenja. Pa slažem se. Hvala vam, tako ćemo i da završimo. Vidjet ćemo se mi još tokom leta. Hvala vam. Hvala vama.